Posle dva meseca pauze sa pripremama za narednu sezonu u Vojvodarskoj ligi Grupa Sever juče su počeli grače tekstilca. Obavljena je prozivka na koju se odlazila 22 futbolera, među kojima je bio i povratnik u redove Plavo Belik na Petar Agbaba, koji je došao iz matičnog brzka iz Baškog Brestovca. Ekipi je priključeno i pet talentovanih kadeta na koje se ozbiljno računa u bližoj perspektivi. Od standardnih igrača iz opravdanih razloga nisu došli Goran Ognjenović i Dragomir Ilić, dok je Srđan Josović najavio odlazak iz kluba. Igrača je pozdravio predsednik kluba Milan Stanković, koji im je poželeo dobro zdravlje i tražio od njih maksimalno ispunjavanje futbolskih obaveza. Trener Dragan Dakić, kome će u radu pomagati Zvonko Cirić, predočuje svojim igračima plan rada u pripremnom periodu istakao da će u najbolji postoji mesto imati samo najbolje fizički i tehničko-taktičko pripremljeni igrači. Bila je prozivka, znači imali smo 22 igrača koja su došla na prozivku, od toga imamo pet, to je šest Novajlija, kadeta i omladinaca i jedno pojačanje, to je Petar Agbaba. Ostalo su sve naši stari igrači koji su završili sa nama ligu, tako da, da imamo sad 22 igrača plus 3 koja su opravdano odsutna bila, nisu mogli da dođu, bili su sprečeni, tako da nas na, na, na broju ima oko 25. Počet ćemo pripreme, znači danas je već prvi trening i u subotu već imamo zakazanu utakmicu i počinjemo pet nedelja da treniramo i da se spremimo za, za, za ovaj prvenstvo koje počinje 18. avgusta i pokušat ćemo da se spremimo u što boljem ovaj, izdanju, da, da, da izađemo na, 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 na teren i da damo sve od sebe da postignemo dobre rezultate. Prelazni rok je do 31. avgusta, tako da ništa nije isključeno da će neko otići ili doći još, tako da ćemo videti. Tu su pokazat će utakmice šta će biti i kako će biti. Imamo uh, sedam zakazanih utakmica i to je šest kontrolnih i sedma će biti takozvana generalna utakmica sa Hajdukom iz Kule koji su iz višeg ranga da se oprobamo i da vidimo kako smo se spremili, to će biti pred sam početak ovaj, prvenstva.